Jo, pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video i naravno dobrodošli na kanal Kalu. Ljudi, danas ćemo opet da odradimo jednu reakciju. Znam da sam rekao da više tu neću da radim. Ali šta ćeš ljudi kad moram, znači danas ćemo odraditi jednu reakciju. Inače, pronašao sam jako uznemirujuće klipove od Marka Filipovića, tako da uradit ćemo tu reakciju. Tako da ajde odmah da se bacimo u klip i da krenemo. I evo nas ljudi kod psihopate na profilu. Znači, kao što sam rekao, po uvodu klipa našao sam dva uznemirujuća klipa. Jako, znači bez zezanja vidjet ćete ljudi kod Marka Filipovića, tako da odreagovat ćemo na to i da iznesem naravno neko svoje mišljenje i da kažem neke činjenice, pošto stvarno kao što se vidi da lik ono nije normalan. Samo da nađem klip, evo ga, znači prvi je kao što vidite, Mare ide za Kanadu, znači lik je ono utripo je brale da je ono gangster neki. Sad ćete vidjeti ljudi, odreagovat ćemo na tu klip. Ok, odmah ljudi vidimo da je gluma, znači na nivou ono, znači... Ali what the fuck ljudi, pogledajte njegovu facu. Bukvalno pogledajte njegovu facu i onda vi meni kažete da li je lik normalan. Ja iskreno ljudi, da na ulici vidim ovako Marka Filipovića sa ovom facom, znači ja bi se iskreno uplašio. Znači iskreno ja bi se strašno uplašio jer ima ono kao psihopata facu. Znači pogledajte taj krvnički ubilački pogled. Znači, kad bi ga vidjeli na ulici, ono, nije sve jedno, braćo, što se kaže. Znači, nije sve jedno. I još ovako sa kajlicom ovom obučen. Nije zeza, braćo, nije zeza. Ju, brate. Dečko, ono stvarno nije normalan. Em što ima ne znam koliko godina i što snima TikTok, nego ljudi moji, kako da vam kažem, što muči njegovu ženu i što jako ono malo je posvećen sa svom decom i dosta klipova sam našao. Samo da nađem gdje je taj klip. Ja mislim da je ovaj, da. Tako da em što snima ono sa toliko godina i što glumi ono iskreno da kažemo budalo ono i debila, pravi od sebe. Čak sam vidio i neke klipove da je Medena rekla ono, kao ja neću više ono da me ljudi gledaju ko debila, komši i to, razumete, znači već je počelo, ono počeli su ljudi već da ih osuđuju, ono razumeš, ono vidite na ulici kaže ovo je žena od onog ludaka što snima na TikToku, što iskreno ima istine, ono. Sad ćemo da pogledamo ovo. To sam, nisam pogledao, ali načuo sam nešto da kažem i video sam ovo će neko na Waterpolo, ali nisam pogledao na telefonu klip. Tako da sad ćemo da vidimo šta Mare, brat, ideš za Kanadu radi. Hoće neko na Waterpolo? Znači tu je Medeno je postavio kao golmana, da kažemo, i sad ćemo da vidimo šta Mare ludak radi, kakve ludori u bazenu. Medena ne zna šta se dešava, ono, ne veruje koliko ima ludog lika. Ok, zabio je strašno dobar gol. Ali pogledajte ljudi ovo kad krene Marko. Čekaj da vratimo malo nazad. Kad krene Mare, brzina, gledajte. Znači gledajte ovo, vidite kako se žena ono, da kažem, sve plaši, razumeš? Znači žena je bukvalno, pogledajte, vidi nemoj, razumete? Znači žena je sve dobila traume od snimanja sa Markom Filipovićem. Bez veze, znači vidite da ima traume, znači pogledajte po njenoj faci da ima bukvalno male traume. Tako da ko zna šta Marko radi ovako van kamere, ali bukvalno se vidi ono, znači ljudi ne možete mi reći da je ovako opušten čovjek ono. Po ovome vidiš da je ne uplašen, ali da kažem uplašen, da ima blage traume, pogledajte.
I znači ne znam šta se dešava, ali bukvalno vidite, ima traume. Tako da ljudi, vidite, znači bukvalno Medina je dobila traume od snimanja sa Markom. Ja ne znam koliko ono može bolestan biti iskreno da ono tera svoju ženu da snima s njom, da snima sa njim. I ono, em što se loše obhodi prema njoj, ono u klipovima i ovako. Znači, žena je bukvalno dobila traume, ono. Znači, ne mogu da verujem, ono, lik je baš jako bolestan. I čak i u live-ovima dosta puta kad se svađa, ono, kad se svađaju da kažem i dosta puta mu ona priča kao ja ne želim da me gledaju ko debila. Što realno ono i ima smisla, mislim šta sve Mare gleda na TikToku i radi. Tako da normalno da će ono jednog dana početi ljudi da vas gledaju ko debila i po meni iskreno ono lik prebolestan, znači baš je ono bolestan. Em što ne znam šta će sa životom, em što tako muči svoju ženu i što je jako ono malo pažnje posvećuje tvoj deci, znači svoj deci, ono to ćemo da kažem da zanemarimo, ali ono baš je bolestan lik. Vidite i po faci, ono i čak sam našao dosta ovako i nekih komentara ljudi kao kako tera ono malu decu, kao nešto, neki ga zezo i on kao sada ne bi poneo tužbu, moraš da me lajkuješ što zadnjih klipova. Pa čekaj Mare, brate, ono, kakav ti brate obraz imaš kad ono teraš deco, brate, i na neke forice ih ono pridobijaš da bi ti lajkovali tipa i komentarisali klip, ono, razumete? Raspad sistema, braćo. Koliko to moraš biti udaren u glavu i sad vi meni recite da li je to normalno. Pogledat ćemo još jedan ovaj klip. Stvarno je ono nenormalan lik i iskreno ono ne znam ko može gledati ovog lika, brate. Stvarno ono gledajte 17.000 ono prikaza, brate, ali mislim dosta ga... Pardon, izašao sam ljudi, mislim, ono, koga možeš pratiti, stvarno se vidi da nije normalno. Gledajte, ovdje još jednom, baš vidite sad kad baci gol, pogledajte koliko je zapravo žena uplašena. Pogledajte, vidite, to nije, znači ne može normalan čovjek onako tako se ponaša, vidi, još viče nemoj. Tako da ono baš je traume dobila i Mare, ono ne znam, brate, šta radiš, ali iskreno nisi normalan. Baš je ono traume dobila i stvarno se ono jako loše obhodi i dosta ono ima klipova na tu bazu, tako da morala sam ja da snimim. Pogledajte ljudi klip, recite kako vas sviđa, iznesite vaše mišljenje, šta mislite o Maretu brzini i dalje ovo žena. Ta žena nije istraumirana malo iskreno, evo pogledajte još jednom. Znači gledamo njenu facu, gledajte. Vidite. I još viče nemoj. Znači žena se bukvalno ono strašno istraumirala i dobila traume od Mare. Mare fuzanu kao neo, no, znači ljudi baš je bolestan lik, uglavnom tu sam teo da odreagujem, možda budem još reagovao na Mareti na neke stvari. Inače nisam prijavljen na TikTok, nisam stigao i ono, nema potrebe, mogu i ovako da gledam. Ali tako da baš ono traumira ženu i baš loše se obhodi, vidi se po ovom klipu da ima male traume. I dosta klipova pogledajte ima kad se svađaju. Pogotovo Medena kad ga napada kao ljudi me gledaju ko debila i ono počeli su te neke stvari pošto stvarno šta lik snima za TikTok nije normalno i kontam da i komšije kad vide ovo je žena od onog ludaka što snima za TikTok. Tako da ljudi to bi bila moja reakcija, nadam se da svide ovaj klip i da se sviđa što sam rekao moje mišljenje i stvarno ono po meni Marko Filipović lik nije normalan ono i nadam se da će nam svima učiniti veliku uslugu i da će prestati da snima ova psihopata. Tako da deco pazite šta radite i šta da kažem, znači lik stvarno nije normalan, sve što sam rekao u ovom klipu stoji, znači lik je stvarno ono netačan, ali nije baš ono, nije normalan ako se toliko godina snimaš i ono praviš budalo od sebe na TikToku.
Tako da pogledajte ceo klip i bacite neko vaše mišljenje o Marku Filipoviću. I to bi bilo to, ljudi, od ovog klipa. Nadam se da se svidjelo. Vidimo se ubrzo u sljedećem klipu. A do sljedećeg klipa ostavite mi pozitivni, veseli pozdrav od brata Kalo.